Ovo mesto u Srbiji postala je obavezna stanica. Najbolji pozdrav. Najbolji. Španjolka iz Barcelone došla u Smederevsku Palanku i pravi nešto zbog čega je gužva svaki dan. Kada uđete u restoran, očekuje vas prava, domaća, lepa atmosfera, a kuhinja, verovali ili ne, nije španska, već prava srpska domaća sa jakom, dobrom hranom. Manje da pitamo Španjolku šta ide u lepinju. A u lepinju stavimo sve što Balkan ljudi vole. Stavimo domaća jaja, domaći mladi kajmak i pretop i to naredno zajedno. I ako želiš, možemo da dodamo suvog meso koje se suši na Slatiboru domaće. Boga mi kako izgleda, pa nije ni čudo što je gužva svaki dan. Španjolka, kako si uopšte došla u Srbiju? Pa to interesantnu priču možeš da čitaš u laganu. Ali ova komplet lepinja sa duvan čvarcima, daj mi molim te 3 komada. I kaži mi, a može to zaponeti? Pa naravno da može. Pogledaj